I auto za giveaway je... Pa, pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan klip. Hoću malo ukratko da vam objasnim zašto se desila ova pauza od mjesec dana, zašto nisam snimao ništa. Verovatno možda već po naslovu možete da nagađate, ali ajde da malo taman jedno snimim i objasnim vam zašto i da provozam malo ovog pasta, nisam ga nija vozao malo sad neko vreme, pa da ga provozam i usput da vam objasnim zašto se desila ova pauza. Pa ovako ljudi moji, evo samo da se uključim iz ove moje ulice, da izađe na glavni put. Nemojte ovo nikad raditi, znači u rikverc nikad se ne uključujte na glavni put, verovatno to već znate. Nisam poneo ni držač ni ništa, baš brzinski vam snimam ovaj klip da vam objasnim šta se dešava. Tako da, samo sekund da se ja ovdje uključim. Ovako. Prvo želim da se zahvalim svima koji su do sad zapratili kanal i vidim, iako ne snimam, kanal polako raste, stvara se neka zajednica. Tako da na samom početku da se zahvalim svima koji su zapratili kanal, koji gledaju moje videe, koji niste zapratili, eto ako vas ne mrzi sekund posla, lupite taj subscribe dole i da rastemo ko zajednica. Sad, zašto ne snimam? Verovatno ste i vi primetili da je neko ludo vreme, jedan dan, evo kao danas 25 stepeni, možete ići u šorcu i majici, sutra opet najavljuju kišu, hladno vreme, sad pre 2 dana padao je i sneg, znači totalno neko ludo vreme, a kao što znate ne snimam igrice, snimam ovo ili nešto što može da se radi iz kuće, snimam ovo oko auta i trenutno šta god vam snimao i pokazivao moram da radim na polju, a malo uslovi za to nisu uopšte dobri, kako se zove. Ako hoću nešto i da dogovorim s nekim da vam snimim nešto da vam pokažem novo što nisam do sad izbacivao na kanal, jednostavno ne možemo da se dogovorimo oko termina kad to da uradimo, iz razloga što ne znamo kako će preko sutra vreme biti. Opet kažem, evo danas je lep dan, ali to prekjuče nisam znao kakav će biti, ima vremenska, ali naravno ništa ne pogađa kako treba, tako da stvarno ne znam kako, treba izdvojiti malo i pripremiti i uslovi da se stvore i sve ostalo i da se uklopimo kako smo slobodni. Isto tako imam i svoje neke druge obaveze koje u životu moram da završavam, zato jednostavno ne stižem ništa da vam snimim i da izbacim novo, evo već skoro mjesec dana. Tako da ovaj klip sad najviše snimam eto iz poštovanja prema ljudima koji su zapratili ovaj kanal, koji prate moj rad, da se obratim, da im kažem šta se dešava, da se zahvalim svima naravno što i dalje podržavaju to. Tako da eto neki malo kraći klip. Ja se nadam sve da sad krenulo je već proleće, dolazi leto, kreće lepo vreme konstantno i tad ću se potruditi i uskladiti obaveze i da što više toga vam snimim i pokažem. Imam još brdo planova, brdo nekih klipova, treba par auta je dogovoreno, znači kao što ste i vidjeli na kanalu, nije bila nikad recenzija nekog auta ili neko klasično predstavljanje kako se to radi, to neću ni raditi, nego ću vam prezentovati aute iz mog ugla, kako ja vidim taj auto i šta. Tako da već par auta sam dogovorio, ali jednostavno zbog ovog vremena i zbog rasporeda tih ljudi, mojih obaveza, ne možemo da uskladimo termin da vam to lepo snimim i pokažem. Ima još nekih par stvari koji ćete vidjeti naravno u buduće na kanalu, novih stvari, novosti nekih koje ću vam pripremiti. Tako da sve u svemu imam šta da snimam, pripremio sam dosta toga, ali jednostavno ovo ludo vreme mi ništa ne dozvoljava i neke naravno privatne obaveze koje morate u životu riješiti, mora da se živi od nečega. Tako da, eto, još jednom hvala svima koji i dalje podržavaju ovaj kanal, bacite taj like, subscribe, pregledajte malo klipova, podelite s društvom nešto ako vam se svidjelo do sada od sadržaja na kanalu.
I auto za giveaway je... Ljudi, danas je ipak 1. april, znači Svjetski dan šale, jeste clickbait naslov, jeste da privuče što veći broj nove publike, tako da nadam se da neko od starih gledalaca neće da se naljuti. Ukratko, juče onaj klip što sam vam snimio, tu vam je obrazloženje zašto nisam snimio, vidite na jučerašnjem snimku kakvo je vreme, evo pogledajte danas, kiša, hladno i užasno je vreme opet, tako da, eto, nadam se da se stari gledaoci neće naljutiti za ovaj clickbait. Danas je taj 1. april, Svjetski dan šale. Vi koji novi ste, došli ste i kliknuli ste na ovaj klip, došli ste da gledate. Ako vam se sviđa, prelistajte stari sadržaj, ako vam se sviđa i ako vam sviđa ovo što ću u buduće raditi, zapratite kanal, bacite like i eto, to je to od mene za danas. Hvala puno svima što ste odgledali klip do kraja. Nadam se da se neko neće naljutiti za ovu šalu, takav je dan danas. A mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Pozdrav! Ćao!